Odeljenje onkologije opšte bolnice Subotica jedan je od kandidata za ovogodišnje visoko gradsko priznanje Pro Urbe. Inicijativa je potekla od samih pacijenata koji za stručni tim lekara i medicinskih sestara pomenutog odeljenja imaju samo reči hvale. Od samog saznanja da su oboleli od teške bolesti, preko svakodnevne borbe sa emocijama, novonastalom situacijom u kojoj i dalje moraju da ostanu žene, majke, muževi, očevi, pa sve do samog lečenja koje je dugotrajno i neizvesno, pacijenti odeljenja onkologije opšte bolnice Subotica prolaze kroz pravi pakao. Tada, u tom trenutku, u toj situaciji, dakle kada im je najpotrebnije, oni od lekara i medicinskih sestara dobijaju stručnost, podršku, toplu reč, razumevanje. Iako je teško biti pacijent onkološkog odeljenja, ja samo reči hvale za sav profesionalizam i za brigu i za ljubav koju oni tamo nama pružaju. Iako ih je malo, oni svoj posao obavljaju krajnje profesionalno i ljudski. Onkološki pacijenti su složni u oceni da je doprinos lekara i medicinskih sestara u njihovom lečenju nemerljiv. Zato su i inicirali da odeljenje onkologije opšte bolnice Subotica dobije priznanje Pro Urbe, a sam predlog podnelo je udruženje jedno uz drugu, udruženje za podršku ženama obolelim i lečenim od karcinoma dojke. Ne može da se izdvoji ni jedan pojedinac, nego je to kompaktnost jednog odeljenja koja zaslužuje i mislimo da je stvarno na pravo mesto i da će stići na pravo mesto njihovo priznanje i da će im dati i dalje podstrekivanje da ono što čine za sve nas, da to čine uz neko priznanje grada i uz priznanje neke sredine koja ih izuzetno ceni. Borba lekara i medicinskih sestara na odeljenju onkologije se nastavlja. Za njih predaha nema. Ali sada imaju konkretnu potvrdu za ono što su verovatno već i znali, a to je da se njihov požrtvovani rad prepoznaje i ceni. Za nas je to čast i zadovoljstvo da neko ceni i vidi sav naš trud i rad svih nas kao kolektiva. Smatram da dajemo maksimalno i ulažemo svu svoju snagu, da svoj posao svakodnevno obavljamo najbolje što umemo. Priznanje Pro Urbe se zajedno sa zvanjem počasni građanin, kao dva najznačajnija gradska priznanja, dodeljuju na svečanoj sednici Skupštine grada Subotice, koja se održava 1. septembra povodom obeležavanja Dana grada.